U toku emisije Pretres nedelje, Miljan Vračević i Ivan Dragić prokomentarisali su ovaj trio. Voditelj Milan Milošević primetio je da je Alex bila ubedljivi favorit za pobjedu, ali je to ozbiljno ugrozila kada je ostavila Dejana i uletela u Filipov zagrljaj. Daj, čovjek se odrodio rođenog roda. Kada su ljudi bili pored njega, pomogli su mu. Kada se podigao na noge, popišao se po ljudima. Trebao je da ih ispoštuje, podigao se kao da je on najjači. Nju je poslao ovdje unutra i to na početku veze. Ako hoćeš da imaš pored sebe, držiš je pored sebe. Ako hoćeš da ti bude žena. On kada je shvatio da će da pobjedi, nije gledao Dalilu, a to za priču oko razvoda, to se završi vrlo brzo. On je jako lepo izračunao šta se dešava. Jurio je za Dalilom jer je mislio da nema gde. A kada je shvatio da može u veternik, druga priča. Rekao je Miljan. Ja sam je podržao koji sam bio protiv njihove veze. Ne bi ona njega čekala do jula. Sve dok sam prošle godine, Aleks i car se nisu primićivali. Ne postoji ljubav koju može neko da poremeti za dva dana. Ne može, dodao je Miki. Kada je Filip seo sa Milicom, možda je najviše to uradilo Aleksandru zbog inata, kao Maja što je posle Marka. Prešla kod Bilala, nije on lepši od Marka, kazao je Miljan. Mnogi pokušavaju da je opravdaju, nadam se da je gledaoci više osuđuju. Pokazala je pravo lice, ne zaslužuje finog i normalnog momka. Ona se loži na klošare i krimi likove, ceo život se verovatno druži sa takvima, izjavio je Dragić, te time je ponizio. Odakle ti znaš kakvo je moje društvo i sa kim provodim vreme? Ti ne znaš ništa o mom životu, dobacila je Alex. Devojka lakog morala, karma će uraditi svoje. Uz Dalilu Dragojević je najgora osoba koja je ikada bila u realitiju. Osjećam neko gađenje, imam baš ružno mišljenje o njoj, rekao je Ivan Dragić njoj u oči.